Dobar dan, dobrodošli. Danas smo u 5. susretu programa ka Simbiocenu. Program je započeo 22. marta i trajeće do 29. aprila. Ukupno imamo nekih, ja mislim, 12 susreta. Bavimo se promišljanjem i buđenjem imaginacije u vremenu ekološke i društvene krize. Ovaj program su zajedno osmislili i realizuju Kulturni centar Beograda, Šumski univerzitet sa Fruške gore i platforma Plavo i zeleno. Danas u ovom susretu govorim vam ja, Milja Vuković, i govorit ću tema, ili reći ću sad i naslov celog našeg susreta, je Pobratimstvo bića u svemiru, kako obnoviti planetu obnavljajući naš zavet sa neljudskim svetom. Ideja je bila da budemo negde u nekom javnom zelenom prostoru, ali ja nisam uspela da pronađem javni zeleni prostor sa dovoljno pouzdanom internet mrežom, a shvatili smo i da pada noć između 6 i 7 sati, a onda s obzirom da je sad 0 stepeni, to bi tek bilo, na to nismo nikako računali, mislili smo da ćemo sedeti u zelenoj travi, međutim u Beogradu je sve pokriveno sa nekih 10 cm snega, tako da smo mi u galeriji Artget Kulturnog centra Beograda, a kao zamenu za to čulno iskustvo boravka, makar u gradskoj prirodi, ja ću u ovom uvodnom delu, kratko, nekako na blic, podeliti sa vama neke slike prirode, vidjet ćete kakve su, jer mi je želja da neki prvi utisak i to mesto iz kojeg uopšte razgovaramo o ovoj temi ne budu ideje i predlozi za razmišljanje i tako dalje, nego da bude upravo ne ljudski živi svet. Nadamo se da će nas iznenaditi tehnika i da će sve biti okej. Mislim da Zoom ekipa vidi. Samo trenutak da ovde ugasim nešto. Kao što sam rekla, ovo će biti dosta rafalno. Ovo je, on ima želju da ide sam, neke obične i manje očekivane neobične slike prirode. Ono što je meni zanimljivo i na što vam skrećem pažnju jeste, mi možemo da kažemo, aha, znam ko je ovo ptica, to je vranac, i ceo naš pojam unutarnji toga šta znamo i osjećamo o tom biću se svodi na tu reč, mali ili veliki vranac. Međutim, kada stupimo malo dublje u intimniji, bliskiji odnos sa vrancem, onda mi znamo i tačan trenutak u toku svakog dana kada oni suše svoja krila, izgledaju kao Batman inače, i gde suše svoja krila u našem gradu. Meni prvi put kada su ornitolozi to rekli, ja sam pomislila kakvi zarođenici, pa ko još zna da, ne znam, u to i to vreme, na tom i tom mestu ptice stoje sa rašenim krilima kao Batman i cela ova jata. Onda sam posle 2 godine ja postala ta osoba koja zna gde su oni i šta rade. Onda znamo i da su oni u ovakvim grupama i da su zaštićena vrsta. Znamo i to da ih ribolovci progone jer vide konkurenciju njima, jer su vranci su jako dobri ribolovci. A istovremeno, što je zanimljivo, ima i takav sistem varenja, sva hrana protrčava kroz njihov organizam i oni u stvari hrane ceo ekosistem. Tako da činjenica da u njima mi, ljudi, ribolovci, vidimo konkurenciju, u stvari uopšte ne govori o tome šta oni rade za ceo ekosistem. Oni nisu samo neki bića koja love ribu i time osiromašuju reke i jezera, nego su mnogo više od toga. Ovde, kada smo i zimi i leti sa jednim vrancem, onda možemo da vidimo njegove probleme kada je zaleđena reka i sa kime se on i sa čime se sve bori, ne samo sa zaleđenom rekom, nego sa našim ljubimcima koji su tu. Takođe, kada smo u bližem, direktnijem, ličnijem odnosu sa živim svetom u našoj neposrednoj okolini, ono što se dešava jeste da ga vidimo ne samo kako on prikazan na Animal Planet, National Geographic i tako dalje, predivne pejzaže, netaknute i tako dalje, nego vidimo da oni dele naš život i naše uslove i posledice svega što se dešava.
vidimo više dimenzionalno, nijansiranije, bolje u stvari. Takođe, otvoreni smo za to da se iznenadimo. Ovo su šakali, ovo je par šakala koji je jedan od naših sugrađana fotografisao na Paliluli. Ovo je nešto kako se priroda prilagođava na to što puževi vole da se popne na visinu i da tako jedan deo godine prežive, jer su tu sigurni, pošto imaju ove naše elemente, oni naše elemente koriste kao prirodne elemente. Ali to izgleda potpuno začudno, kao da je metalna ograda rodila ili tako nešto. Onda imamo njihove druge rođake, onda imamo neke sasvim to instagramične slike, imamo neke trenutke koji traju sekundu jednu, imamo trenutke koji nas nasmeju, imamo nemoguće trenutke, imamo, ovo je slika banana koje su rodile u Beogradu, banana koja je rasla u Beogradu godinama, a onda je pre 2 godine i rodila na nekoliko mesta u Beogradu. Kada se desi ta jedna promena da se otvorimo ka živom svetu, počinjemo da primećujemo sve više i više. I onda slika kao što je ova, koja je slika vodomara, koji je naš sugrađanin, Beograđanin, koju inače bi videli samo ornitolozi, postaje nešto što i mi možemo da primetimo. Ja vodomara ne vidim jer ja njega ni ne očekujem da vidim. Niti znam kako izgleda, niti kako se zove, niti kako živi, ali onog trenutka kada počnemo da primećujemo i kada vežbamo svoje oko i uho i kožu da bude povezanija, onda vidimo vodomara čak i u ovakvom jednom krajoliku gde se on skoro pa i ne vidi i upoznamo nešto od njegove mirne prirode sposobne za jako dugo čekanje i onda iznenadno obrušavanje jer tako on lovi. I ovako kako je živ, on je neverovatnih boja, takvo i to njegovo zaletanje, obrušavanje u vodu kada lovi. Postoji i trenuci koji su čista lepota. Mislim, ovo je slikano na Savskom keju u toku poplava i tako dalje, ali u sred svega toga, 1 sekund nečega što nas spoji samo sa lepotom. Možemo ništa da ne znamo o maloj beloj čaplji. Ja sad prolazim namerno brzo, jer oko svake slike bi mogli da se zaustavimo i samo da kažem, ovo je potpuno nasumičan izbor fotografija. Mogli su da budu potpuno 2. ili 3. fotografije. Na prethodnoj slici je najveća evropska grabljivica orao belorepan, koji je naš sugrađanin. Na ovoj slici su bebe sokolova vetruški, koje su odrasle na kuhinskom prozoru jedne naše sugrađanke, koja je pažljivo pratila njihovo odrastanje. Ovo je kuna sa Velikog ratnog ostrva. Ovde ne znam da li možete da vidite, ko lošije vidi, ne vidi, ali ovo je u velikim beogradskim vrućinama, na obodu grada, životinja koja je došla da se u stvari napoji na našem bazenu koji mi imamo, eto da bismo se prskali, uživali. Ona se usudila čak preko svog straha da priđe tome da bi se napila vode jer je totalna suša. Ovo je jedan banjički daždevnjak u Banjičkom potoku koji meni makar nije mesto gde bih očekivala daždevnjake. Ja imam prijatelja koji ih prebrojava i koji ih raspoznaje po šarama koje oni imaju. On baš želi da zna tačno koji su to banjički daždevnjaci. Imamo i neke manje i više simpatične, nama manje i više simpatična bića. Ovo je jedna fotografija takođe beogradske vidre, gatalinke, neobičnih insekata, nečega što smatramo divljinom, a što je deo našeg... Ove sve fotografije su slikane u Beogradu. Ovo je jedna ptica kruničarka koja nije naša sugrađanka, ali kada preleće preko Beograda, čitav niz kruničarki sleti i na Kalemegdan i ovo je slika sa Kalemegdana. Neki obični trenuci pored kojih prolazimo ni ne misleći o njima. Neka velika bića. Ja ne znam da li je ovo jedan bršljan, da li je ovo jedno biće ili ih je puno tu. Ovo je sada sve pod snegom, ali ovo su rascvetale beogradske livade. Ovo je takođe naš grad, ovo je deponija Vinča, na koji po svemu bi trebalo da zaposlimo biologa da radi na deponiji, jer je to bitno stanište i hranilište za mnoge životinje. Mislim da su pre nekoliko godina ornitolozi otkrili 1 ili 2 vrste galebova za koje nisu znali da žive kod nas kada su otišli na detaljnije pregledanje
deponije Vinča. Ovo je u mom stanu, na mom prekidaču za struju. Najveći deo ovih momenta je vrlo tih i na izgled neatraktivan, ali još kako važan i deo neke celine. Jako je dragoceno i kada se naša bliskost sa prirodom ne zaustavlja na odlascima u prirodu, što je već jako čudna rečenica i konstrukcija, nego kada podrazumeva da mi naš život kroz ceo ritam godine i sve što on znači, živimo sa živim bićima, sugrađanima, bilo da je u gradu ili van grada, da znamo da smo u jednom, da delimo jedno zajedno. I ovde na ovoj transformaciji, u nadi da će do transformacije pozitivne doći, se zaustavljam sa prezentacijom i prelazim na ovaj usmeni deo. U stvari samo nastavljam, ali imam jednu uvodnu napomenu. Ona se tiče percepcije i nekako pripremajući ovo predavanje shvatila sam da mi je u stvari važno da krenemo odatle. Čini mi se da ako se ne otvorimo ka tome, da mi u stvari ne vidimo stvarnost, da mi vidimo samo subjektivno fragmenat stvarnosti, smo u velikom problemu, jer ne priznajemo istinu našeg postojanja. Ja mislim da zato što sada vidim vas ovde, čujem ovaj zvuk, nalazim se u galeriji, vidim vas, aha, tu stavljam tačku, ja znam, ja sam već, to je to. A to je u stvari samo fragment. Onog trenutka kada deo mog pogleda je da ne stavljam tačku, nego da kažem da ja ne znam šta je istina celine ovoga, nego da je to samo fragment, to je trenutak u kome se otvaram ka učenju, ka razumevanju i zaista ka tome da stvarnost sagledam. Tek tada, kada uzimam u obzir da ja u stvari ne vidim, da je nešto što je ugrađeno u moju percepciju, to da je u stvari ona jako iskrivljena i fragmentisana. E sad, kakve to veze ima sa svetom prirode i sa ekološkom krizom koja je neka naša krovna tema? Pa, ova prezentacija koju sam sada pokazala, ja vodim grupu koja se zove Divlji Beograd i uopšte se bavim temom urbanih ekosistema. Ja sam Beograđanka i živjela sam u Beogradu godinama i mislila sam da jako dobro poznajem moj grad i tek sa dolaskom divljeg Beograda u moj život ja sam shvatila da sam ja najveći deo svog života, 30 i nešto godina, bila potpuno slepa za najveći deo života ovog grada. Znači, ja sam prolazila, živela, razmišljala, stvarala na osnovu percepcije koja podrazumeva samo jedan fragment. Ceo divlji Beograd je za mene bio potpuno nevidljiv i nije imao nikakvog ili jako malog uticaja, sada kada vidim, jako malog uticaja na moj život. Činjenica da je moje proleće počelo sa time što sam videla trenutak kada su divlje pčele koje su ostavile svoje bebe prošle godine u mom hotelu porodilištu za insekte, izašle, što sam videla taj trenutak kada ona izlazi kroz tu zemlju, razbija je i izleće i što sam videla trenutak kada nove divlje pčele dolaze da prvo prolećno čišćenje isprazne to sve, iznesu tu zemlju, iznesu taj polen, očiste sve fino i onda u tu čistu rupicu polože svoju bebu, hranu i tako dalje. Činjenica da postoji ta veza, i ne ta veza, nego hiljade drugih veza, dubinski menja način na koji ja živim. E sad, moje pitanje je nekako za sve nas je da zamislimo šta se dešava kada iz našeg rečnika nestaje svet prirode, kada iz naših misli, iz našeg srca, iz našeg razumevanja sveta, svet prirode nestaje. Smanjuje se njegovo učešće. Mi razmišljamo o bilbordima, našim međuljudskim odnosima, vazduhu i zagađenju, kako ono na nas utiče, našim planovima za život, kako god. Mi nismo ni sa tom pčelom, ni sa tim travnjakom, ni sa tim hrastom, ni sa ovom vidrom,
oni jednostavno kao da ne postoje. Kada oni nestaju iz našeg rečnika, misli, srca, mene u stvari onda ne čudi što oni i fizički nestaju sa planete. Ta dva procesa su istovremena i paralelna. Oni su verovatno jedan proces koji se dešava. Sad, to pitanje nevidljivosti, naše percepcije, odnosno nevidljivosti živog sveta, ima veze i sa nečim što mi se čini da je jako važno, o čemu često ne razmišljamo, a to je što mi obično mislimo o tome da možemo da nečemu upućujemo pozitivnu emociju, da nešto volimo i da je to ljubav, ili da imamo negativan stav prema tome, da budemo destruktivni, to je mržnja, a ne razmišljamo o tome koliko je treća mogućnost, a to je potpuna ravnodušnost i ignorisanje, destruktivna. Ako bi, ne znam, evo Maša sedi u prvom redu, ako bi Maša sedela ovde pola sata, mi svi ostali koji su ovde nalazimo imali full komunikaciju i nikada ne spustili pogled na nju i ne odgovarali ni na jedan pogled koji ona uputi ili rečenicu koju ona nama uputi pitanje, Maša bi nakon pola sata se osjećala jako loše. Možda čak lošije nego da smo joj rekli nešto jako ružno, ne volim tu oker boju koju imaš, ne znam, ili neku drugu besmislicu ili smislenicu, mislim. Sad samo zamislite šta to znači kada se postavi na skalu našeg odnosa sa živim svetom, sa cijelim živim svetom koji nije ljudski živi svet. Mi nismo samo u odnosu volim prirodu ili ne volim prirodu i plašim se prirode, mi smo najčešće u odnosu ja tebe ne vidim i ti ni ne postojiš, a toga nismo ni svesni. Ja potpuno mogu to da razumem, jer znam da sve što sam naučila o divljem Beogradu, naučila sam u proteklih najvećim delom 5 godina i moj život se u tih 5 godina bitno promenio. Naravno da odnos sa prirodom postoji i van odnosa sa divljem Beogradom, ali ja vidim da sam zaista hodala kao slepa osoba, pored najvećeg dela stvari koje me sada ispunjavaju, inspirišu, čine da postavljam pitanja, čine da imam neka rešenja za svoj sopstveni život učeći od njih. Tako da pitanje te nevidljivosti je jako važno i za naše individualne živote, ali i za to šta radimo kao društvo. Drugo pitanje je pitanje fragmentacije. Ne znam koliko smo toga svesni, ali ja vidim da se mi ponašamo kao da je svet neka slagalica u kojoj je jako bitno da znamo što više imena i da to pobrojimo. Mi se bavimo brojanjem i imenovanjem. Ako bismo uzeli nekog Marsovca i rekli mu u nekom dugačkoj sesiji imena svih bića na ovoj planeti i tačan broj koliko ih ima, da li bi taj Marsovac mogao da kaže aha, ja sad razumem vašu planetu, sad mi je sve jasno. A mi se na neki način bavimo time, da mislimo da je moguće sve zatvoriti u male odeljke, nazvati ih, pobrojati ih i na taj način razumeti svet. To nije počelo samo od pozitivističkog pristupa u nauci, već od antike i tako dalje. To je jedan dug proces kojim se naša misao razvijala da bi došla do ovog trenutka kada smo mi u stanju da ne vidimo svet oko sebe, ne vidimo svoje mesto u njemu, ne vidimo posledice. Ali moje pitanje je i da je onda važno da vidimo šta je to što u stvari propuštamo da vidimo. Ako to nisu imena i brojevi, ono što je moj utisak je da mi u potpunosti smo prestali da vidimo odnose i veze, a da je sav život upravo u tome. Ovo utiče na ovo, onda ovo pogodi ovo, onda ovo, i da je sve u toj konstantnoj interakciji. Postoji sasvim drugačiji odnos i procesi koji se dešavaju kada se mi nalazimo u bliskim odnosima sa okolinom našom, kada je sagledavamo i kada vidimo te odnose i veze, i postoje posledice kada nismo u toj situaciji. Kada vidimo naš život kao potpuno povezanu, živu mrežu kojoj i mi pripadamo, mi u stvari dobijamo
mnogo potpuniju, tačniju informaciju o svetu kojem pripadamo. Mi u stvari dobijamo mnogo više od informacije, jer smo mi na taj način povezani i našim saosećanjem i intuicijom. Mi na celovit način percipiramo svet oko nas. Mi imamo celovit uvid. Ono što se meni čini da se dešava jeste da mi u stvari ne živemo celovitost ljudskog kapaciteta, svodeći ceo svet i sve odnose na brojke, imena, potpuno bez osjećaja za živu celinu. Čini mi se da na tom mestu postoji nešto, jedna mogućnost koju gubimo, jer taj celoviti uvid u stvarnost i kroz naš intelekt, i kroz naše saosećanje, i kroz intuiciju nam u stvari omogućava da zaista budemo ljudi. Još jedna stvar koja nam to omogućava, koja je jako važna, jeste da imamo povratnu informaciju iz žive celine kojoj pripadamo. Ja ću sada malo govoriti o limitima, ali pala mi je na pamet jedna primer koji možemo lako svi da osetimo. Ja se sećam da je u nekom trenutku, mislim da mi je stariji brat pokazao, kao, hoćeš da ti pokažem šta je indijanska vatra? Hoću da mi pokaže. Indijanska vatra je kad vam neko sa dve ruke uzme ruku i okreće vašu kožu u dva suprotna pravca i u jednom trenutku vaša koža počinje da gori, da bridi, i to je indijanska vatra. I moj brat je meni to pokazao. I naravno, ja sam to za ceo život zapamtila, sad ja znam šta je indijanska vatra. Ali ono što je jako važno jeste da dok je radio taj pokret kojim on meni u stvari nanosi bol, on je mene posmatrao. On se zaustavio onog trenutka kada je ta bol zaista velika i kada prelazi nešto što je u redu. Blizak i intiman odnos sa živom celinom kojoj mi pripadamo čini da mi reagujemo iz saosećanja, a iz racionalnog dela, na to kada se određene granice prelaze. Činjenica da mi smo prestali da vidimo celinu i da se naša percepcija neverovatno suzila, čini da mi ne reagujemo na jasne informacije o prelaženju limita koje nam celina šalje. Ja ću dati samo neke primere, jer, samo da kažem, ja se jednostavno pitam, mi se ovde na celom programu ka Simbiocenu bavimo pitanjem klimatske krize, ekološke, društvene krize, često čujemo informaciju o tome da su neke brojke možda prešle granicu koja je reverzibilna, koju možemo da popravimo, koju možemo da povratimo. Moje pitanje je kako to da sa tom, inteligencijom, obrazovanjem, mestom koje imamo, prilagodljivošću koju imamo, moje pitanje je zašto naša vrsta ne reaguje na jasnu informaciju koju ima. Jedan deo objašnjenja je, između ostalog, ovo i o čemu danas govorim. Mi imamo zvanični podatak o danu godišnjeg prekoračenja planete Zemlje, što se odnosi na dan u kojem svake godine se obaveštava koji je za tu godinu taj dan, u kojem smo mi potrošili sve resurse koje u toku 12 meseci planeta može da obnovi. Znači, tiče se tih obnovljivih resursa koje planeta ima, ali za koje planeti je potrebno, da bi sledeće godine njih bilo, da ima 12 meseci u kojima ih ona takođe stvara. Za 2022. godinu taj datum je neki 28. jul. Ja znam da bilo ko od nas, ljudi, ako bi živeo na takav način, da živi do 28. jula u nekim okvirima svoje, recimo, finansijske održivosti, a od 28. jula pa do kraja godine živi preko toga, odnosno zadužuje se i tako dalje, zajednica bi delovala korektivno, neko bi reagovao, ta osoba bi sama prema sebi delovala korektivno, rekla bi ovo je nemoguće, ovo nije u redu, ovo je neodrživo. Mi od 70. godina ne živimo u okvirima, u limitima živog sistema kojem pripadamo. I postoje puno pokazatelja toga. Druga stvar je, 72. godine
objavljen Limits to Growth, znači granice rasta, izveštaj Rimskog kluba, istraživača okupljenih oko Daniela Medousa, koji su dali neke projekcije i svoje zaključke o tome kako će izgledati i narednih 10, 20, 30, 40 godina na planeti i koji je taj pravac u kojem se mi krećemo. To su bila upozorenja na koja mi nismo reagovali. Najveći deo projekcija koji su oni postavili je ostvaren, da mi ulazimo iz nekih razmera u kojima još uvek možemo da utičemo na ove nepovratne i povratne merenja našeg sistema, da sada prelazimo u nešto što je samo stanje urgentnosti i panike, jer u stvari više ne možemo da utičemo na smanjivanje. Znači, mi imamo te podatke kao vrsta 30-40 godina. Mi imamo i 9 planetarnih granica, možete da pronađete to ako ukucate, u pitanju je Štokholmski institut otpornosti, Stockholm Institute of Resilience. Meni je neverovatno i racionalno mi je teško da razumem kako smo mi došli do toga da su 5 od 9 granica u crvenom, znači prešlo se u krajnje limite. Još jedna podatak ima mnogo, zavisi u kojoj ste oblasti, vi imate, bankari imaju svoje crvene znakove, ljudi koji se bave nekretninama imaju svoje, ljudi koji se bave zemljištem imaju svoje. U svim oblastima postoje alarmi i jasna signali. IPCC, međudržavni panel za klimatske promene, je ove godine dao izveštaj pre nekih mesec dana ili tako nešto, davao ga i prošle godine i pre par godina. Ove godine su rekli narednih, ne znam da li su rekli 10 godina ili dosta godina, nećemo davati sledeći izveštaj. Oni su valjda, to je panel, međunarodni panel stručnjaka, oni su rekli, mi smo rekli, sve je ovde i to je to. Mislim, verovatno vide da nema smisla ponavljati jer ne postoji reakcija koja je u skladu sa time. I drugo, postoji razne vrste podataka o tome, direktno tema našeg današnjeg susreta, koje su razmere i pada populacije živog sveta u proteklih 40 godina i ugroženosti, znači iščeznuća određenih vrsta. Znači, moje pitanje zaista, jer mi se čini da ne možemo da napravimo promenu ako ne znamo zašto na nešto ne reagujemo, moje pitanje je kako to da ne reagujemo na razne jasne signale. Kako to da je, ne znam, i meni trebalo ne znam koliko godina, kako da je Milicinoj sestri trebalo ne znam koliko da dođe na Đurino predavanje pre 2 nedelje pa da kaže kako, šta, stvarno. Mislim, tako da ja imam pitanje, jer znam da postoji razlog za to. Postoji jedno objašnjenje da mi imamo jako duboke delove tog reptilskog dela mozga koji izuzetno pozitivno, serotoninski, endorfinski i tako dalje, reaguje na svaku vrstu viška, na mogućnost da bacamo, da imamo više nego što možemo da potrošimo. Istorijski gledano, niko od naših predaka, zamislite sve naše pretke, niko od naših predaka nije nikada bio u situaciji da ovoliko baca koliko jedan dobar deo čovečanstva je trenutno u prilici da baca, da rasipa energiju, tekstil, hranu, sve i svašta. To je potpuno nov moment. Mislim da se mi nalazimo da li zbog tog reptilskog dela ili zbog celog i zbog reptilskog dela, i zbog činjenice da se naša percepcija suzila, i zbog 3 tačke mnogih drugih stvari, da se nalazimo u situaciji da ne reagujemo, da se ne prilagođavamo, da ne menjamo naše način kako živimo u skladu sa očiglednom informacijom koju imamo iz živog sistema kojem pripadamo. Moje pitanje je također, ceo program ka simbiocenu je tome posvećen, a i u naslovu je, moje pitanje je kako da tragamo za balansom, kako uopšte možemo da tragamo za rešenjima za ovo stanje krize, kada mi tu celinu ne vidimo.
mi nju ne uzimamo u obzir. Ako želimo da rešimo problem neke porodice, mi gledamo celu porodicu. Ne možemo da uzmemo jedan segment ili da gledamo samo u kauč te porodice, osim ako smo Sherlock Holmes. Mi ne uzimamo celinu u obzir. Meni je zanimljivo to što naš deo, iako smo mi u Srbiji siromašna i mala država, ali i dalje pripadamo, imamo viškove, puno bacamo, mi u stvari živimo u tom delu planete u potpuno povlašćenoj poziciji nezapamćenog materijalnog bogatstva. Mi to retko uzimamo u obzir. I mi baziramo naše ponašanje u stvari na onome što je naše iskustvo života. Ja ovo kažem pokušavajući najdobronamernije i velikodušnije da razumem zašto mi ne reagujemo, zašto se promena u većem procentu stanovništva ne dešava. Ja je vidim apsolutno, ali zašto ona nije raširenija? Kako to da svi ne trče u panici i govore ovo nije moguće, ovo je, moramo odmah da menjamo i tako dalje. Znači, kako to da se to ne dešava? Zato što mi jednim dobrim delom živimo u nečemu što je nezamislivo u stvari raskoš i bogatstvo. Ovo je komfor koji je raspamećujući i mi smo raspamećeni. I mi u stvari zaključujemo na osnovu nečega što nije referentno, jer gledamo samo život homo sapiensa. Mi smo isključili ceo jedan deo stvarnosti. Mi ne uzimamo u obzir deo stvarnosti koji predstavlja pad plodnosti zemljišta, koji je vrlo jasan, koji je ovako. Mi ne uzimamo deo stvarnosti koji predstavlja pad broja insekata na planeti. Mi ne uzimamo u obzir čak ni to da naša plodnost pada rapidno. Mi ne uzimamo u obzir celinu, nego činjenica da ja mogu da bacim sad ovaj mobilni koji imam i kupim nov, relativno lako, meni šalje strašno jaku poruku i da to mogu da uradim i sa pirinčem i sa ovim džemperom, meni šalje jaku poruku da je sigurno sve u redu. I sigurno, ako nemamo rešenje, naći ćemo ga. Sigurno ćemo ga naći. Ja se pitam šta je ta poruka koja zaglušuje sve ostale informacije koje su takođe deo, ili bi trebalo da budu deo našeg života. Mene takođe interesuje kako da tragamo za rešenjima koje su drugačija i koje odgovaraju krizi u kojoj se nalazimo, kada mi u stvari gledamo sve, samo kroz kratkoročni, vrlo kratkoročni interes jako malog dela naše jedne vrste. Pokušavam da razumem zašto donosimo pogrešne odluke. Gledam šta su naše ulazne informacije. Moje pitanje je kako da donosimo tačne odluke kada mi u stvari ne percipiramo i ne vidimo celinu stvarnosti kojoj pripadamo, već samo fragmentić. I sad da kažem da cela zapadna, potpuno kapitalu okrenuta, naftom zadojena, recimo zapadna, severna civilizacija, je jedan fragmentić. Ona tumači sve, diktira, ima najveći uticaj, pravi najveću destrukciju, ali nazovimo je njenim imenom. Ona je fragmentić. Ja mislim da je ekološka kriza možda nastala ili se razmahala upravo onda kada smo mi prestali da vidimo i da priznajemo veze i povezanost i širu stvarnost i istinu tog živog sistema kojem pripadamo. Naše ulazne informacije su pogrešne i mi donosimo pogrešne odluke i rešenja. Govorit ću malo kasnije o tim rešenjima, ali htela bih da vam kažem nekoliko primera koji govore o jednoj drugoj logici. Kakva je veza između kitova i kiseonika koji u ovom trenutku svi mi ljudi u ovom prostoru i mnogi nama neviđeni mikroorganizmi u vazduhu koriste za svoj život? Bez obzira na moje obrazovanje, završen fakultet, da mene neko pita pre
par godina, ako bi nestali svi kitovi sa planete, da li bi to imalo nekakav veliki, značajan uticaj na tu celinu? Ja bih pomislila da ne bi imalo. Ima nekakav uticaj, ali ne bih pomislila da su baš sami kitovi toliko bitni. Kitovi su bića, takvi kakvi su, koji spajaju površinske delove okeana i vrlo duboke delove okeana, jer zaranjaju. Zaranjaju njih, hrane se, vare tu hranu, penju se u površinske delove okeana u kojima se nalazi razne vrste planktona i tu ispuštaju kake, ove hranljive materije koje u površinskim delovima okeana nema. De facto, opstanak planktona u okeanima je ozbiljno povezan, da se tako pažljivo izrazim, sa životnim ciklusom kitova. Mi, kada govorimo o kiseoniku koji dišemo, najčešće pomišljamo na Amazon ili na neke šume koje imamo neposredno u našoj blizini. Znamo da drveće ima veze sa kiseonikom, ali ne znamo da između 50 i 70% kiseonika na planeti dolazi od fitoplanktona i kitova koji su u toj simbiozi spojeni. Takođe, tako da pozdrav za fitoplankton, hvala fitoplanktonu, fitoplankton na majice kada se piše o tome pluća naše planete i tako dalje. Druga stvar, kitovi, njihova velika tela, nakon njihove smrti, tonu i postoji nešto što se zove kitovski ugljenični depoji. Mislim da je na engleskom naziv whale carbon, sad ne mogu setim treće reči, ali spomenut ću vam ga malo kasnije kako se to izvitoperava i deformiše zato što radimo samo sa fragmentom stvarnosti. Za celu priču o ugljeničnim emisijama planete, između ostalog, važni su i kitovi i njihova tela koja potanjaju, takođe veoma je važan broj i populacija kitova. Ako kitovi nestanu, taj zarobljeni ugljenik potone, onda se razgradi, onda se oslobađa i mi imamo ceo kitovski depo ugljenika koji je ispušten na sve ovo što još već ispuštamo. Još jedan neverovatni depo ugljenika o kome ne govorimo, najčešće u ovim čak i ekološkim razgovorima, jesu mikroorganizmi u zemljištu. Mi u ovom trenutku imamo sa svim ovim padovima koji se dešavaju, imamo i ozbiljan pad broja mikroorganizama u zemljištu, koji je direktno povezan sa plodnošću zemljišta. Recimo da za nekih 10 godina, mislim da je Osječki univerzitet radio istraživanje, u zemljištu Slavonije, pretpostavljam da su slični rezultati vezani i za Vojvodinu, mi smo izgubili oko 30% mikroorganizama iz zemljišta. Za samo 10 godina. Možda sam rekla otprilike, ali ta brojka je u tim razmerama. To je ozbiljan pad plodnosti zemljišta. S jedne strane, izgubili smo plodno zemljišta, a s druge strane, izgubili smo svu tu ugljeničnu masu, jer mikroorganizmi u zemljištu takođe zarobljavaju ugljenik, koja je u nekom depou u zemljištu. Mi o tome ne razmišljamo, nama se čini da je moguće da sav taj organski otpad koji stvaramo samo mirno šaljemo na deponije, jer smo mi prestali da ga vraćamo u proces kruženja. Nama se čini da je to moguće, nama se čini pa svuda makar zemlje ima, pa u Vojvodini ima zemlje. Generativni sloj zemljišta se istanjuje. Postoje delovi planete, konkretno u Americi, koji su, ne znam da li su delovi Teksasa, ali koji su baš žitnica Amerike, u kojima se generativni sloj zemljišta već potrošio. Neka predviđanja su da mi imamo zemljišta do 2060. godine. Meni je to jasan signal da mi treba da se pretvorimo u biće koje se religiozno bavi kompostiranjem. Mi moramo da se bacimo na proizvodnju zemlje. Ne samo zato da bismo mi preživeli i naš način kako proizvodimo hranu, nego zbog velike žive celine koje pripadamo. Znači, o zemljištu i tome što se dešava sa zemljištem se
vrlo malo govori. Da biste imali neku uvid u te, meni makar pomaže, u te mase, deo mikroorganizama u zemlju, što su i gljive, koji su potpuno zasebna deo carstva živog sveta, one nisu ni biljke, ni životinje, ko zna šta su gljive. Gljive u toku jedne godine izbace toliko spora u vazduh, da su one kao prvo najveći proizvođači žive materije, živog materijala u vazduhu koji udišemo, ali količina kada se izračuna koliko je toga je nekih 50 megatona, odnosno 500.000 tona. To je kao nekih 50 megatona, što je u stvari nekih, da izrazimo to u kitovima, 500.000 plavih kitova. To su samo gljive o kojima mi ne mislimo i ne uzimamo ih uopšte u obzir. Pokušavam da ispričam nekoliko priča koje govore o tome kako je sve vazduh koji mi udišemo je povezan sa okeanima u kojima su kitovi i fitoplankton i činjenica da smo mi u procesu zakiseljavanja okeana je direktno povezano sa nečim što čini da, na primer, naša vrsta može nekoliko minuta da opstane bez kiseonika i onda nas više nema. Mi ne reagujemo ni na te signale. Još jedna stvar koja nije iz živog sveta, nego dolazi od nas, ali pokazuje kako je u živom svetu sve povezano, je pitanje mikroplastičnog zagađenja. Mi smo relativno nedavno, pre samo 100 i nešto godina, se bacili na ekstrakciju nafte. Kao otpadni deo nafte smo imali neke materiju s kojom nismo znali šta da radimo i naučnici su, da se iskoristi nešto, da se ne baca, da nemamo otpad, izmislili plastiku. Mi kroz plastiku zbrinjavamo u stvari otpad petrohemijske industrije. Bezbrižno i sa velikim entuzijazmom smo koristili plastiku nekoliko decenija i tek od pre nekoliko godina govorimo o mikroplastičnom zagađenju kao jednom od zagađenja. Pre 3 godine ja sam držala predavanje o zero waste-u. Žena koja je stručnjak za upravljanje otpadom je rekla svim prisutnima da plastika u našem organizmu je neutralna, da ona prolazi kroz naš organizam sa čak pozitivnim dejstvom kao balastna materija, kao dijetetsko vlakno. Ona nije jedina koja je tako mislila. Najveći deo ljudi je tako mislio. Intuitivno čovjek bi pomislio, verovatno je otrovna. Ali ako ljudi koji su stručni u toj oblasti kažu da ona nije problem, da ona čak čisti naš organizam, slučajno, znam za to, bila sam prisutna, to je pre 3 godine rečeno. Profesor Miodrag Stojković, koji se bavi plodnošću, je uradio istraživanje o uticaju mikroplastike na fetus i na bebe u majčinom stomaku i utvrđeno je ono što intuitivno bismo mi rekli verovatno je otrovna, da već u majčinom stomaku mi sada, nažalost, mi žene, majke, imaju mikroplastiku i da ona na tom mestu koji želimo da mislimo, da zamišljamo kao najsigurnije mesto, već su bebe izložene uticaju koje je na nivou endokrinih disruptora, znači na hormonskom nivou utiče već na plod i nadalje u životu. Sad ono što je, zašto navodim primjer mikroplastike, nije samo zato što je mikroplastika, što želim da podsjetim na još jedan način na koji smo destruktivni i trujemo i ubijamo sve oko sebe, već zato što želim da kažem da sam u jednom trenutku shvatila da mikroplastika će nas na jedan neobičan način, kao neka luda mudrost, nas naučiti i podsjetiti da je sve povezano. Jer mi smo veliku količinu plastike bacili u živi sistem. Plastika se kruni, mikroplastika kroz vazduh, kroz vodu, kroz zemljište, kroz hranu koju jedemo, kroz naše organizme, dolazi nazad.
Ali ona ne dolazi nazad samo u našu vrstu koju je napravila. Ovo što je Miodrag Stojković utvrdio i tim naučnika koji je s njim istraživao, odnosi se na vodozemce, sisare, ptice, nema nikakve barijere. Ako će nas neko podsjetiti na to da je sve povezano, jeste mikroplastika. Jer mi ćemo imati sve više istraživanja koje pokazuju da je ona na vrhu Himalaja, da je ona u flaši vode, da je ona u brokoliju, da je ona nema 3 tačke, da je ona svuda, zato što smo mi deo živog sistema u kome sve kruži, sve je povezano, prožeto jedno drugim. Ne postoji fragment, ne postoji ostrvce. To je zakon sistema u kojem mi pripadamo, ali smo u nekom trenutku počeli da gledamo kroz neku rupicu. Ja sam se setila da jedna reč koju je prijateljica pre par dana rekla, kolanje i kolo, me je setilo toga da u staroslovenskim jezicima ta 2 meseca kojima se nešto završava i nešto počinje i nešto prelama, su u sebi imali reč kolo. Oni su se zvali koledar i koložek. U koledaru su se vršili najrazličitiji rituali kojima se slavilo, podsećalo, priznavao se taj planetarni zakon celine i kruženja. Ta 2 meseca, decembar i januar, koledar i koložeg, su bili nešto što je podsećalo naše pretke na to da smo deo celine. Oni su bili podsećani time, ja mogu da zamislim na 100 milih načina. Ali ima nešto u tome da neku činjenicu ne znamo samo na racionalnom, intelektualnom nivou, nego da je priznajemo, da je poštujemo i da je na razne načine je vidimo kako je otelotvorena u našem životu. Vidimo je u stvari svuda. Sad, vratit ću se na kitove. Šta se dešava kada svedemo živi sistem na jedan fragment? Svetski monetarni fond, IMF, je sad uspostavlja razne načine da se izrazi ugljenik i ugljenične emisije kroz ugljenične kredite, da tako kažem. Između ostalog, postoji šumski ugljenični kredit i kitovski ugljenični kredit. Postoji whale carbon credits. Zašto je to problematično? Da li možemo, i samo da kažem, nije problematično u perspektivi, problematično je već sada. Utvrđeno je da je čitav niz kompanija koji se bave ovim karbonskim offsetom, znači kojem platite da oni čuvaju neku šumu, na primjer, ili da zasade drveće, da se tu dešavaju razne malverzacije i da ulazimo u vreme koje će imati čitav nov set problema, ali između ostalog, to što sam htela da kažem jeste da li mi možemo da svedemo jednu šumu, 1 hektar šume, na ugljenični otisak te šume? Ne, veliko ne, ali to je pravac, to je mesto, to je tačka u kojoj se mi trenutno nalazimo. Da li možemo kitove da svedemo na njihovu ugljeničnu masu? Ne, nikako. Kiseoni koji kitovi pomažu da se stvori je takođe samo delić onoga što znači biti jedan plavi kit u ovom trenutku na planeti. Ili biti jedna divlja pčela. Ili biti jedan čovek. Setila sam se one priče o kralju Midi koji je dobio ispunjenje svojih želja da s dodirom svog prsta sve pretvori u zlato. I time je ostao bez svega. Imam utisak da kralj Mida ima
između ostalog nekakve veze sa našim sadašnjim trenutkom. Moje pitanje je, i to što je i u naslovu ovog predavanja, je kako bolje razumevanje žive celine koju pripadamo može doprineti tome da mislimo drugačije, da stvaramo rešenja za naše društvo koje su drugačija. Šta se dešava ako stvaramo gradove koji uzimaju u obzir i bršljan, i travnjak, i vidru, i područja kao što su Beljarica i Reva u kojima se na izgled ništa ne dešava i nema nikakvih funkcija, jer nema šetališta, parkovskih klupa i tako dalje. Šta se dešava ako stvaramo gradove koji uzimaju u obzir i drveće i činjenicu da je drveću jako teško zato što mi imamo upaljeno noćno rasvetu u celom gradu celu noć? Šta se dešava ako uzmemo to u obzir? I sad postoji, slično ovom karbonskim kreditima, postoji način kako se funkcije prirode izražavaju kroz ekološke usluge. Ja uvek kada govorim o ekološkim uslugama kažem ispred reč takozvane ekološke usluge, znake navoda ili bilo što tome slično, jer vidim da je velika opasnost se nalazi na tom mestu. Na koji način je to stramputica? Između ostalog, vidimo i u trenutnom rešenju koje Evropa nudi, to je Green Deal. Evropa u ovom trenutku pravi rešenje za krizu u kojoj se nalazimo, tako što, recimo, jedan od primjera je, nastavljamo da radimo sve kako radimo, ali energiju stvaramo iz obnovljivih izvora energije. Što znači da moramo da proizvedemo ogromne količine mehanizacije, alata, mašina koje će proizvoditi obnovljivu energiju. Nijedna od tih alata, mašina i tako dalje nisu kružne, ali mi njih multipliciramo, a nastavljamo trend umnožavanja potrošnje koji imamo u svemu. Meni je to primer rešenja koje nastaje iz istog stanja uma koje je problem i napravilo. Ništa se u stvari ne menja. Znači, moje pitanje je kako dolazimo u stanje duha, spoiler alert, nemamo odgovor na ovo pitanje, ali znam da je to pravac, da je to nešto u kojem pravcu ćulim uši i čula i slutnje. Znači, kako mi dolazimo kao vrsta u drugačije stanje duha i stvaramo drugačija rešenja. Veliki problem na ovom ovde plakatu je, govori se o klimatskim promenama i o klimatskoj krizi, ali veliki je problem da svodimo krizu u kojoj se nalazimo na klimatsku krizu ili na pitanje ugljeničnih emisija ili da je svodimo na bilo šta jedno. Dokle god to radimo, mi ne baratamo, nemamo ulazne informacije koje se tiču žive celine koje pripadamo. Ono što vidim da je srž problema jeste da se mi nalazimo u jednom zahuktaloj aktivnosti punjenja živog sistema otrovima kroz razne vrste zagađenja. To može da ima najrazličitija imena. Da li je u pitanju naša kanalizacija koja nije napravljena tako da kruži? Da li su u pitanju naši proizvodni procesi, odeće koje u svojim proizvodnim procesima imaju ogromno ispuštanje hemikalija? Da li je u pitanju proizvodnja hrane koja podrazumeva ogromnu hemikalizaciju zemljišta, vode i tako dalje? Sve to, naš transport, ne znam, sve naše aktivnosti, ogroman deo naših aktivnosti, podrazumeva ubacivanje u stvari otrova u živi sistem kojem mi pripadamo i iscrpljivanje tog sistema. Jer mi se više ne bavimo, kada prođemo ovaj 28. jul, mi ribu više ne lovimo, mi je izlovljavamo.
I ta vrsta glagola, promene glagola se odnosi na svaku vrstu upotrebe i korišćenja resursa na planeti. Znači, mi se u stvari nalazimo, ako vidimo da nešto trujemo i da ga iscrpljujemo, mi se u stvari nalazimo u procesu ekocida ili ubistva. Sad, da li je nešto ubistvo ako neko to ne vidi? Da li je nešto destrukcija ako neko to ne vidi na taj način? Ako mi nismo povezani sa činjenicom, sa stanjem žive celine kojoj pripadamo i nemamo tu informaciju od nje, onda je to kao da se to i ne dešava i mi nastavljamo dalje. Jedan od načina na koji vidim da ćemo mi se povezati sa signalom limita koje nam celina šalje, jeste da se povezujemo na 100 milih načina sa živom celinom kojom pripadamo. Moje pitanje je, ove slike koje sam pokazala na početku predavanja, njih može da ima 1.000.000, jeste kako svako od nas može da pronađe svoj način da, osim što je tu na smislen i lep način za samog sebe, za ljude oko sebe, kako na isti taj način može da bude tu za mahovinu, za hrasta, za dabra, za pčelu, za nepoznatog mikroorganizma. Ja sam sigurna da mi, ljudsko biće, ljudska vrsta, imamo kapacitet za to da se povežemo sa vremenom i ritmom jednog sloja šumskog humusa koji se polako stvara kroz godinu dana. Ja mislim da smo mi u stanju da se povežemo sa ritmom i vremenom i postojanjem ove divlje pčele koja ima svoj mali ciklus. Mislim da smo u stanju da se povežemo sa lastama koje u ovom trenutku su krenule iz Afrike da dođu ovde gde će ih dočekati sneg. Mislim da možemo da se povežemo na ne samo racionalni način, aha, lasta, ona leti, ona je selica, nego sa time šta znači biti lasta, što je mnogo više od ekosistemske usluge laste, od ugljeničnog kredita laste, od latinskog naziva laste. Ja mislim, ja znam da mi imamo kapacitet da se povežemo sa tim nečim što je mnogo složenije, nijansiranije, a što znači taj živi, potpuno povezani, kružeći, nama nepoznat u svom najvećem delu živi sistem kojem pripadamo. I čini mi se da tek povezani sa njime možemo da stvaramo rešenja, da imamo ideje koje tačno odgovaraju stanju tog celog sistema. I tome je na neki način i ceo i ovaj naš program i mnogi drugi programi i mnogi druge stvari koje se u ovom trenutku dešavaju na planeti i posvećeno. Ja ću se ovde zaustaviti za danas, ali je otvoreno sve za razgovor. Evo, Sveto, ako možeš da dodaš samo Maši mikrofon. Hvala. Samo prvo da kažem hvala tebi. Zaista je ovo bilo prelepo čuti ovako na ovaj način. Ja sam inače psiholog po struci i dosta sam sama proučavala i razmišljala sve ovo što si pričala na početku, prosto zašto smo, kako smo, zašto smo došli ovde gde smo došli kao civilizacija. I prva stvar koja mi je pala na pamet kao odgovor, možda zašto, je da je prosto naš mentalni sklop takav da mi imamo tu neku iluziju
pravednog sveta. Mi prosto odbijamo da prihvatimo neke informacije koje nam deluju nepravedno i mi mislimo da je sve tako kako treba da bude. To nas prosto čini mentalno zdravim, ali onda je sad pitanje, mislim, to nas je čuvalo toliko dugo, ali to će sad i da nas ubije na neki način, ali mislim to je nešto već na individualnom nivou, jer ne možemo samo da gledamo individualni nivo, moramo da gledamo i ovaj, da kažem, sistemski širi. A druga stvar, spomenula si Donelu Meadows i Rimski klub. Ona je pisala o nečemu što se zove ograničena racionalnost. Prosto svako funkcioniše u nekoj svojoj ograničenoj racionalnosti i eto, mislim, oni koji operišu svetom, funkcionišu po toj racionalnosti konstantnog rasta i profita, ali eto, nažalost, ono što je racionalno za njih, dugoročno nije racionalno ni za koga. Jer, mislim, ako ne postoji ljudska civilizacija, kome ćeš ti da prodeš tu naftu i, mislim, sve te proizvode. Tako da, mislim, eto, to je jedan dubok sistemski problem. Na neki način mi sad svi idemo protiv svoje prirode, jer mi... Takav nam je mentalni aparat, da prihvatamo stvari takve kakve jesu, da živimo tako da štitimo sebe, a sad mi moramo da idemo mnogo protiv sile inercije, tako da to je, velika je snaga to što, mislim, samo sedimo ovde i pričamo o ovim nekim stvarima, tako da hvala vama na tome što ste organizovali ovo. Ne znam, možda sam nešto konkretno još htjela da kažem, ali evo. Može i posle, nije kao jednom kad neko nešto kaže. Izvinite što sam mnogo pričala, ali evo, to je to. Hvala, Maša. Može da ostane tu mikrofon, pa možda će ići negde dalje. Ne znam da li imamo neko pitanje ili komentar od Zoom ekipe, ali slobodno možete da se dizanjem one male žute ruke javite. Pa meni je samo kao reakcija na ovo što si rekla, kako si rekla iz svoje racionalnosti, čini mi se da pošto smo mi sad u gradovima i sami sebi kontrolišemo i grejanje i hranu i ne znam, kada smo više bili svesni toga da delimo uslove života, sušu, kišu, tešku godinu, teških 5 godina, sa celim sistemom koji je oko nas, bilo je teže odvojiti se ovako kako mi sad osjećamo da smo odvojeni. Nama se čini kao da bismo mi mogli u gradu, stvarno nam se čini da sve, nema veze ako je okolo sve mrtvo ili ne znam, sušno ili ako nema više insekata, jer naša racionalnost je samo to. A nekom i u domorodačkim društvima i tako dalje, gde je neko, na primjer, pripadao plemenu ili delu plemena koje je samo plavi gušter. On je znao sve, plavi gušter, ja i plavi gušter imamo svoje živote i delimo sušu, vodu, puno obilje odjednom ili ne znam. Tako da je pitanje toga da li je, mislim, mi smo u stanju da ne budemo samo u jednom, nego da zaista uključimo nešto šire. Meni je veliko pitanje kako da se ta vrsta tog zaveta sa prirodom obnovi na neki način. Možemo da ostanemo i samo sa tim pitanjem, ali evo imamo još jedno pitanje ovde iz publike. Meni više, pitanje, ovo je više neka moja asocijacija. Nekako vidim da najveći problem u percepciji cele ove priče svuda u svetu jeste u stvari to koliko smo mi u stvari jako malo navikli da racionalno i kritički razmišljamo o bilo čemu. Mislim da postoji ta neka usađenost nekog mitskog mišljenja, kao ljudi izađu iz svog školovanja, da zaista ne znaju kako funkcionišu stvari u prirodi, ne znaju većinu stvari koje su kao uču u školi, jednostavno im prođe kroz glavu i dođe do toga da jednostavno samo veruju u autoritet, naučni autoritet, ovakav autoritet, onakav autoritet, koji nekako sve probleme rešava. I to smo negde isto naučeni kroz naš škole. Sve je rešilo.
postoji racionalno rešenje za svaki problem. Ako se pojavi ovako neka priča, to se uglavnom tretira kao neko paničenje, eto, pojavit će se neko naučno-tehnološko, ovako, onako rešenje i tako dalje. I što je najvažnije, da to će da uradi neko drugi. Mi ćemo da i dalje da živimo neki svoj život i potpuno odvojeno od toga i to ćemo pročitati kao vest u novinama, ne dotičemo se. I tu je, ja mislim da je tu najveći problem kod ovoga, jednostavno što nije samo u pitanju, to što si malo rekla, jedna stvar, jedan element, jedna perspektiva, nego je ovo sticaj onako svega onoga što čini ovu civilizaciju onim što ona jeste. Znači, nama, ja se plašim da to neće da se reši drugačije nego jednim bolnim udarcem u zid i onda rekonstrukcijom, u stvari, tog nekog ljudskog društva i ne samo ljudskog društva, mi ćemo i tad imati kako da kažem, veliku odgovornost da ne rekonstruišemo samo svoj sistem, nego da probamo da ispravimo sve što možemo da ispravimo u nekom dugom vremenskom periodu što se tiče i svega ostalog što smo propastali, ne samo našeg. Tako da... Pa, vrlo često se spominje to pitanje naučno-tehnološko kao nekog rešenja, ali ja sam sigurna da ono nije samo po sebi rešenje, nego da samo naučno i tehnološko rešenje koje dolazi iz drugačijeg stanja duha može da bude rešenje za ovaj problem. I takođe, čini mi se da nekako to osjećanje povezanosti i onda poštovanja i zahvalnosti prema toj celini koju pripadamo pravi jedno drugačije onda stanje duha za nas. I čini mi se da je, na primer, osjećaj zahvalnosti kada se pogleda ovako izbliza i pažljivo, da je on jednak revoluciji, jer smo mi svi u stanju konstantnog podrazumevanja i nezahvalnosti i razjerenosti da nam u stvari treba još i zaslužujemo još više i šteta je što nemamo još ne znam šta, a da smo izgubili vezu sa tom zahvalnošću i radošću za sve ono što život, kako god težak život, u stvari predstavlja kao mogućnost. Evo imamo ovde podignutu jednu ruku. Nenade, slobodno samo se unmutujte, izvolite. Dobar dan svima. Pre 15 godina čuo sam za ideju da se zagađenje umanji i preraspodeli pomoću tržišnih sila. Tržišne sile su u dobroj meri odgovorne za nastanak zagađenja u startu. Da li neko zna za rezultate masovne ili pokušaja primjena sile tržišta za umanjenje zagađenja? Hvala. Ne znam da li neko od svih nas ovde prisutnih i Zooma želi možda da odgovori Nenadu na pitanje. Ili, Nenade, samo da ponovite pitanje, pošto ja ga nisam baš razumela. Ponavljam. Ideja o trgovini pravom na zagađivanje je stara više od 15 godina. U toj ideji svaki proizvođač zagađenja dobija pravo na neku količinu zagađenja. Onaj ko ispuni samo deo svoga prava može prodati ostatak nekome ko preteruje iznad svoga prava. Ta prividno jednostavna ideja je kapitalistička ideja, pokušaj da se problem koji je nastao neobuzdanim delovanjem tržišnih sila takođe reši unutar metoda tržišta.
da li neko od vas zna o ozbiljnom ili masovnom pokušaju da se ovaj tržišni mehanizam primeni? Ja znam, možda će Višnja da se nadoveže na to, ali postoji u startu kritika tog pristupa, zato što on kreće od kao nulta tačka, odavde krećemo, a sve unazad puj pike ne važi, tako da visoko razvijene zemlje koje su do svoje visoke razvijenosti došle direktno na leđima i krvi i znoju manje razvijenog dela planete, su onda sad u prilici da opet imaju mnogo bolju početnu poziciju. Mislim, ukratko. Tako da postoji ulazna ozbiljna kritika tog pristupa, ali Višnja slobodno uskoči. Samo trenutak, ovaj odgovor je opšti. Znači, prigovor zemalja u razvoju protiv najrazvijenijih je opšti. On uopšte nije ograničen na ovaj pokušaj tržišnog rešavanja zagađenja. Mene zanima da li je negde eksperimentalno provereno u većim razmerama, da li tržište može da leči problem za koji je velikim delom odgovoran. Meni se čini da sam ja na kraju predavanja baš dala odgovor na to, odnosno šta mislim o tome i da je to stranputica primenjivati taj pristup, ali evo, Višnja, izvoli. Pa da, ja bih na istom tragu odgovorila na ovo pitanje. Mislim da u stvari način na koji pokušavamo danas da se bavimo problemima, bez da se bavimo uzrocima, njih nije vezan samo za klimatske promene i recimo višak CO2. Mi na sličan način u čitavim politikama održivog razvoja pričamo o tome da treba da smanjimo siromaštvo, a ne da treba da stanemo na put kapitalizmu i rastu. Pričamo o tome da treba da se borimo za rodnu jednakost ili ravnopravnost, a ne protiv patrijarhata. Tako da često mi se čini da uzroci problema koji su sistemski, društveni, globalni, u stvari ne žele se da budu pomenuti, niti se želi da se onda bavimo baš tim uzrocima, nego tako lutamo u nekim idejama o tome kako bismo mogli da na drugačiji način rešimo te probleme. I slično je i sa ugljeničnim tržištima, ili carbon markets. Ja ću ovdje staviti par nekih linkova, par izveštaja koji se tiču toga dokle je došlo. To je stvar koja se gura, intenzivno se gura upravo od UNDP-a, Svetske banke i velikih organizacija koje su pokušavale nekako da, mislim, koje su i dovele do ovog neoliberalnog globalnog sistema kapitalizma. Mnogi protivnici ukazuju na ovo što je Milja rekla, znači mnogi kritičari kažu da to u startu opet nejednako tretira razvijeni svet i ovaj kao nerazvijeni svet, ali istovremeno ono što radi je ne samo da idemo iz faze da ne samo da imenujemo i prebrojavamo sve živo što nije ljudsko, nego mu dajemo tržišnu vrednost, tako da ga stavljamo na tržište, samim tim činimo još podložnijim da bude resurs. Znači, mislim da meni su zanimljive dve knjige bile u tom smeru. Jedna je kako kapitalizam pojeftinjuje stvari i autori tu pričaju o tome, Patel i Moore, i opet ću podeliti link čim završim sa ovom pričicom. Pričaju o tome kako u stvari kapitalizam jeste ta svetska ekologija, ali odnosa trenutnog, koja u stvari kontinuirano opstaje zato što kontinuirano pomera granice. Znači kontinuirano traži new frontiers, neke nove horizonte, nove granice i tako dalje. I jedan od tih novih horizonata i novih granica možemo da kažemo da je taj i carbon offsetting i ugljenična tržišta, ali i Elon Muskovo slanje satelita u kosmos. Mi nismo pominjali kosmos i šire nebo kao još jedan od tih resursa i još jedan od tih veza koju često ne vidimo, ali eto, širimo se i tu. Pogubno opet po mnoge žive sisteme. A druga knjiga je
convivial conservation ili konvivijalna konzervacija ili zaštita, u kojoj autori pokušavaju nekako da gledaju, da ponude neku kritiku, ali i novu perspektivu već postojećih narativa o konzervaciji i kako zaštititi planetu, najviše u smislu konzervacije i zaštite prirodnih dobara. I onda u okviru toga prave neku podelu na one ideje i one imaginacije o konzervaciji koje su antropocentrične i one koje su postantropocentrične, dakle u duhu ovoga što je Milja danas pričala, ali istovremeno prave i podelu na one koje su kapitalističke i na one koje nekako više neguju zajedničko i zajednička dobra. I nekako sa tom šemom uspevaju da nađu jedan prostor u kome zagovaraju postantropocentričnu ili možemo kažemo simbiocentričnu i ovu perspektivu zajedničkog i to nazivaju konvivijalnom konzervacijom kao neki zanimljiv eksperiment, ali oni daju takođe apsolutnu kritiku svih ovih pokušaja da numerički i ekonomski izmerimo i na tržištu dilujemo razne benefite drugih živih bića. Eto, sad ću dijeliti ovde. Hvala ti, Višnja. Ja bih samo dodala za sve ljude koji prate ekološka pitanja na bilo koji način. Nešto što sam primetila i što sam ja promenila u tome kako govorim i kako razmišljam, kada se govori, na primjer, o zagađenju, govori se o kontrolisanju i merenju i u ovom slučaju kao kažnjavanju kroz plaćanje negativnog uticaja koji imamo. Mislim da postoji velika opasnost u tome da prvo pristajemo na to da svodimo ljudsko postojanje na destrukciju i negativne uticaje koje u stvari podrazumevamo. Znači, mi sada, kad neko ko je razmišljao o deci, o budućoj generaciji, na primjer, razmišlja se o tome kako da što manje, kako da smanjim, sigurno pravim negativan uticaj, ali kako da smanjim taj negativan uticaj koji pravim. Moja premisa je da ja sam štetočina. A onda gledam, ja sam dobar čovek ako se trudim da budem malo manja štetočina. Mislim da je jako opasno gledati na svoje delovanje cele svoje vrste, samo kroz smanjivanje negativnog uticaja. Pritom mi ostajemo pri tome da svakako ćemo činiti dalje što znači da nam daje i zeleno svetlo za to da mi nastavimo da radimo to negativno, samo da vidimo da ga smanjimo. Pa ćemo i plaćati da radimo nešto negativno, jer se to onda tako nekako poništava. Novce može da se poništi. Moje pitanje je kako možemo da osvestimo i razvijemo i osnažimo sve one prakse koje se ne mere i ne vide, a koje su konstruktivne i pozitivne u našem delovanju. Ja mislim da je to kada primetimo divan zeleni drvored u ulici koji idemo, da to nije ništa, da to ima svoju malu kapljicu uticaja u celini kojoj pripadamo. To što smo svedočili lepotu groma ili lepotu zelenog tunela u nekoj ulici ili neko nerazumevanje koje imamo, sva ta razmena koja se dešava ili ako smo konkretno pomogli tako što smo očistili ili što smo odlučili da stvaramo manje otrova, otpada i tako dalje, sve je to super. Ali samo da pokušamo da razmišljamo i o tome šta je ta druga strana, šta mi činimo što je konstruktivno, podržavajuće, osnažujuće, pozitivno i tako dalje, a ne samo da svodimo postojanje homo sapiensa na to što je negativno i kako da samo smanjimo malo, koliko možemo, to što je negativno. Imamo pitanje, ne znam ko je prvi, ali možda može, samo dodaj onda mikrofon. Imamo Milicu. A imamo i Vlastu, je li Vlasta podigla ruku? Imamo i Sandu, dobro, evo sad će. Sad ne znam da li me čujete. Čuje, Zoom čuje salu, da. Super. Da, možda je, mislim, ovo je super tema i Nenad isto postavio super pitanje
vezano za taj karbonski otisak i koliko je to zapravo sve komplikovano. Mislim da je ono što je problem sa tim velikim dogovorima vezano i za karbonski otisak i za bilo šta, je ko to kontroliše, ko kontroliše da li smo mi potrošili zaista onoliko koliko smo rekli, šta smo prodali, kako smo ga prodali i da li će neki međunarodni sistem postojati koji će kazniti one ljude koji su potrošili više nego što su smeli ugljeničkog otiska i slično. Tako da to samo po sebi ne radi. Nije do sada radilo, nije radilo sa Pariskim sporazumom i sa svakim sledećim takvim većim konferencijama gde pokušavaju da nađu tako velika rešenja. Prosto nije radilo zato što nema zapravo inicijative. Preko 600 ljudi na tim konferencijama radi u naftnim industrijama. To su neki ljudi koji zapravo žele, njima je sve u interesu da mi nastavimo ovakav sistem. Ali ono što ti stalno ponavljaš kao veliko pitanje je kako da mi dopremo do ljudi, da ljudi vide izvan svega ovoga što se nama servira. Sada ono što sam ja zapravo jutros i juče razmišljala dok je padao taj sneg i kad sam snimila taj video gde ja pijem sokić sa kratkim rukavima na snegu i aktivno odbijam da vidim klimatsku krizu. Taj video je videlo sada skoro 50.000 ljudi, što, da vam stavim u perspektivu, stranicu Extinction Rebellion Srbija prati 3.000 ljudi, možda recimo 3.500, i mi stalno postavljamo informacije o sistemu, o istini, šta se dešava sa našim sistemom, šta se dešava sa klimatskim promenama u Srbiji, šta se dešava sa litijumima. To uvek vidi 1.800 ljudi. Mene kako pijem sokić u snegu sa kratkim rukavima je videlo 50.000 ljudi. Od toga kada imamo post recimo vezan za, a ovo sad samo analiziramo društvene mreže, kada imamo takav post vezan za litijum i za iskopavanje litijuma, komentari budu kako ćemo inače na stranim medijima, budu kako ćemo inače da rešimo problem mobilnosti i slično. Sada nije bilo, niko nije mogao da porekne da je to što se dešava u mom dvorištu, gde imamo saksijicu sa cvećem iz dvorišta i mene zavejanu. Niko nije mogao da porekne da je to nenormalno, da to što se dešava trenutno je nenormalno. I onda sam ja razmišljala šta je to što nas sprečava da vidimo tu nenormalnost, koju nisu videli 50.000 ljudi u svom dvorištu i snimili svoje dvorište, nego su je videli na ekranima, pa su onda podelili mene u tim nenormalnim okolnostima u kojima se i oni nalaze. I ono što mene možda nekako kada razmišljam o tome šta mi zapravo vidimo, ako ne vidimo prirodu i svet oko sebe, mi vidimo reklame, mi smo naučili da ne usvajamo svet više kroz dodir i kroz čulo mirisa, kroz čulo ukusa, da izađemo, ne samo, mnogi od nas, mislim, mnogi ljudi i nemaju dvorište ili terasu ili slično. Mi smo samo naučili da svet gledamo ili kroz ekrane, ili ono što Milja kaže, bilo bi lepo da vidimo drvored. Mi često ne možemo vidimo drvored od billboarda. Nama je svuda stavljene su neke informacije, nije ručak ako ne pijem Coca-Colu, nije druženje ako ne pijem pivo, nije uživanje ako ne pušim cigaru, sad manje sa cigarama. Ali nisam ništa dobila ako sam videla Dabra, ali jesam nešto dobila ako sam otišla u kladionicu. Jednostavno, ta sve pobede i sve nešto što je lepo u životu dolazi od tog inputa finansijskog, od tog inputa šećera, ubacite šećer u sebe, ubacite alkohol u sebe i onda će vas to usrećiti. Kada je ono što se desilo na Revi u subotu, ona jedna mala akcija gde smo se samo okupili, sad nju ne bih ni računala kao nešto, neki uticaj, to je bio veliki uspeh. Količinu emocija koje sam ja dobila iz tog jednog događaja gde smo mi se okupili kao zajednica, oko zajednice dabrova, ptica, da zaštitimo neki deo prirode, to je meni bilo pozitivno. Ali jeste dobro pitanje kako da ja tu pozitivnost dovedem više od 20 ljudi na Zoomu i onda nas 8 u sali. I mislim da je donekle dobar odgovor leži i u toj vrsti marketinga, da pomognemo drugim ljudima da oni iskuse ovo što mi vidimo kao sreća, samo što ga ne volim reći marketing, ali opet ono što rade te ogromne kompanije i sve, se nekako u meni okrenulo. Nije mi sreća ako sam ja kupila proizvod koji mi je neko rekao da kupim. Sreća mi je svaki put kad mi se pije Coca-Cola, koju ne pijem godinama,
da je ne kupim. To mi je najveći uspeh koji ja postignem u životu, mi je da ne kupim stvar koju je meni neko 30 puta u toku dana stavio u facu, moraš da ovo kupiš da bi bila srećna. Tako da ne znam da li to pomaže nekome, ali meni pomaže da eto, prosto svaki put kada razmišljam o tome, mogla bih da kupim ovo i bit će mi bolje, onda razmislim koliko sam ja to u stvari puta nesvesno videla u toku dana, tu stvar, da bih ja pomislila, ok, sada bez ove majice ne mogu da živim i slično. Tako da onda se potrudim da vidim iza billboarda, neki drvored, nešto što ima zapravo više smisla. Nemam pitanja, samo to je to. Bile su 2 podignute ruke u Zoomu, hoće Vlasta. Nakon što se završila svoje predavanje, trebalo mi je neko vrijeme, i to se dogodilo zapravo tek pred koju minutu, da se mogu uključiti i početi pratiti što su drugi govorili. Miljo, jako lijepo si govorila. Tako si zorno i jasno govorila o svim našim sljepilima i onom što ne vidimo. I tako povezano o svemu što je isprekidano i potrgano. I nije bilo tog nekog sentimentalnog carbon footprinta koje bi opteretilo, a opet govorila si nečem što je zapravo duboko emotivno, što je i zastrašujuće i što mora negdje duboko ostaviti dojam u srcu. I takva je bila moja reakcija. I na sva pitanja koja si postavila, zapravo, naravno da ne znam odgovor, mogu se pitati i dalje, kao i svi mi. Ali ako se u srcu se događa, neki kažu ta transformacija, taj spoj između neba i zemlje u nama, možda treba tako pristupiti ovim temama. Ali ono što sam osjetila je potreba da budem s tim sad neko vrijeme tiho i da mogu sjediti s tim što sam čula, sjediti s tim što se izdogađalo ili ostaviti taj prostor za tišinu, za nelagodu, tugu, pitanje ili samo da sjedim bez potrebe da negdje se pobjegne ili u bilo kojem smjeru. I možda je to što ta tišina i neki prostor koji si ostajemo, da smo prisutni, da jednostavno samo budemo tu, da li kada spoznajemo nešto novo ili gledamo lastu ili bilo koju životinju ili ljuda i nekako da možemo biti u tome i onda pustiti da iznikne šta god će se stvoriti, koji god glas u nama ili oko nas će potaknuti nešto. Meni je došlo kao potreba, možda još nekom, možda može biti korisno, možda i ne, ali uglavnom hvala. Pa ja mogu da ti kažem, Vlasto, da imamo ovde tu mogućnost kao breakout rooms, što ima na Zoomu. Ja bih sad otišla sa tobom u breakout room i tamo bih bila u tišini sa tobom pa da ovo odjekuje. Ja osjećam potrebu za time nekako redovno. Ima trenutaka u kojima samo shvatim da mi je došao trenutak da budem sa tom ili pretužnom ili prebolnom i da mi je potrebno da to odjekne. A da imam u tom trenutku kapacitet za to. Nekada nemam, nekad samo pobegnem u nešto, skrenem sebi pažnju. Moja želja je uvek i teško mi je i znam da nekad i pogrešim kada smo u ovoj vrsti razgovora, da s jedne strane ljudi budu dirnuti, ali da ne budu posečeni i sahranjeni, nego da ostanu funkcionalni, da se osjećaju ohrabreno u stvari, ili za ovo što je Vlasta rekla, da samo
osjećaju da može da odjekne u njima nešto od čega stalno inače bežimo, ili da osjećaju da znaju i žele nešto da urade. Mislim, meni jedna i druga vrsta aktivnosti su smislene. A hvala ti, Vlasto, što si ovo podelila. Ja samo uvek brinem da postoji balans toga, da nekako podelimo zajedno zaista ozbiljnost situacije u kojoj se nalazimo, ali da ne budemo samo smlavljeni i ranjeni time, nego da ostanemo zajedno ovako upravo kako si ti opisala sa time, ili kako sad smo ovde u ovom razgovoru, ili tako što da imamo breakout room. Na Zoomu postoji mogućnost da deo ljudi ode u zasebnu kao sobu, što je meni fenomenalno, i da tu šta god priča, ili Vlasta i ja da smo sad ušli još neko s nama, bismo ćutali. Videla sam da je Sanda mahala. Ne znam da li tu je Sanda. Sanda, izvoli, pa onda Milica Lukić digla ruku. Samo nisi unmute, Sanda. Dobro večer. Evo, ja sam jedan homo sapiens i rođena sam u civilizaciji tokom mog života. Kako bi Ujević rekao, vijeko moje duše umrle su gatke. Ne znam da li znate taj stih. Naučio sam se ljubiti po svom srcu, a to je da su slatke i patnje kad se u kutu mirna doma drijem. Naučio sam se ljubiti stvari sitne i nevažne. I malenkost me o bitnom čaru uči. Ja cijenim čašu vode i pogačice ražne, a u dnu vode sna tek me oblak muči. Mislim, mi homo sapiensi se organiziramo na vrlo, vrlo različite načine. I stvarno ne postoji jedna knjiga koja me baš iznenadila do koje mjere ljudske zajednice mogu biti različite. To je Ruth Benedict, Obrasci kultura se zvala. Davno sam je pročitala i ponovo mi se vraćala, jer tu homo sapiensi koji imaju takvu metafizičku konstrukciju da onaj koji se u njemu rodi će znati da je njegov zadatak da vodi računa da sunce raste. I on zna, ili kod aboriđina taj homo sapiens se rodi prije nego što su bijelci tamo napravili ršum, da je njegov zadatak da svjedoči krajolik. To je njegov posao. Da zna da ne smije mijenjati, nego da treba svjedočiti. On ima liniju po kojoj hoda i u toj liniji on svjedoči. I to je njegov zadatak. Postoji cijela mreža. U toj mreži on svjedoči. Ili postoje neka druga plemena koja se totalno ulaze u neku vrst konkurencije. Da sad ne nabrajam. Možete zamisliti. Mislim, u svom slučaju mi homo sapiensi smo tako jedan specifičan oblik života na zemlji koji je povezan međusobno sa cjelinom, ali nikad nije bilo da svi članovi zajednice jasno osjećaju tu povezanost. Kao ni u životinjskim vrstama postoji mudra slonica koja mora odvesti svoje krdo do vode. Ne znači da će svaki član biti u stanju dovesti do vode. Nas u ovom trenutku, u ovom masovnom, međusobnom povezanom, globalnom, amerikaniziranom sistemu u kojem novac stavlja u centar svega i međuljudskih odnosa, i da sad ne nabrajam, mi smo tako se sad ustrojili da smo zapanjeni, da hrlimo u krivom smjeru, ali to nije homo sapiens, to je jedan specifičan oblik organizacije u jednom specifičnom trenutku ove civilizacije. To uopće nije homo sapiens. Homo sapiens ima puno različitih mogućnosti, od kojih u ovom slučaju smo, kao što je izlaganje tako lijepo pokazalo, jednostavno izgubili vezu sa cjelinom, a ne vode nas mudri slonovi. Eto, to sam htjela reći.
Sledeći ciklus susreta u Kulturnom centru Beograda će se zvati U potrazi za mudrim slonovima. I hvala ti, Sanda, što si Ujevića citirala. Ja sam stavila inspiracija za deo naziva ovog predavanja dolazi iz pesme Tina Ujevića Pobratimstvo biće u svemiru, pa smo je tu, sad možete i da je pročitate. Milica Lukić je digla ruku. Pozdrav svima, se čujemo? Da, super se čujemo. Aha, odlično. Pa evo, ja bih rekla ono što sam već u chatu napisala. Mislim da je jedan od razloga za ovo potpuno otuđenje koje se desilo jeste to što smo mi se udaljili od sveta i prirode u kojoj živimo i transformisali smo ga u potpunosti. I sve što postoji oko nas mi posmatramo kao jedan resurs i tako ga i zovemo. I koristimo ih samo da bi zadovoljili potrebe našeg svakodnevnog života. Sve što postoji, znači biljke, životinje, voda, zemljište, šta god, mi sve to zovemo resurs. I to često koristimo i mi koji se bavimo zaštitom životne sredine. Sve posmatramo kao društvo, kao jedan objekat, a nemamo tu percepciju da su to zapravo živi sistemi i druga živa bića koja imaju i osjećanja i oni imaju svoje potrebe, oni imaju svoje pravo da živi i da postoje. I ja nekako gubim polako to poverenje u Homo sapiens, jer mislim da nam je percepcija izuzetno sužena i da velika većina ljudi ne može prosto da dosegne mislim, i mi smo zagrebali tek površinu, a kamoli nešto dublje. Tako da ne znam, ja se posebno posle ovakvih razgovora često osjećam onako nekako bez volje i mislim, toliko ima ljudi, a nas je ovde 30-ak. Ovo su važne teme koje bi trebalo da čuju 100.000 ljudi, ali eto, tako je sad u ovom trenutku. To je to sam htjela otprilike da podelim sa vama. Malo manje da zovemo sve oko nas resursa, više da ih posmatramo kao nešto više od resursa. Ali Milice, evo baš si nekako se javila da govoriš posle Sande, a Sanda je skrenula pažnju na nešto jako važno što smo i mi kada smo razmišljali o nazivu i o podnaslovu ovog programa, tu razliku između toga da li smo mi u krizi antropocena ili krizi kapitalocena i delo je kao reči. Jako je važno da ne svodimo to šta je taj Homo sapiens samo na nešto jedno. I Sanda je jako lepo spomenula tu celu skalu koja je naša mogućnost na koju imamo. Tako da mi nismo ti uništavači, štetočine, bubašvabe, poludeli za profitom. Ili da kažem, mi nismo samo to. To nije naša jedina mogućnost. I na tom prostoru i za te 3 tačkice je prostor onda naše borbe u svakom danu. Ja uopšte ne govorim ovde o nekim tamo drugim zlim ljudima, o Elonu Musku i tako dalje. Ja govorim o milji. Šta ja mogu u toku dana da učinim, da budem u kom sve delu svoje skale, toga šta je moja mogućnost kao ljudskog bića. Od toga da podržavam kretanje zvezda, do toga da uključim čitav živi sistem u to što radim, do toga da ne svodim sebe samo na štetočinu i tako dalje. Mislim, ima prostora za rad i borbu, Milice, ne spuštaj gard. Darko, izvoli, Darko je digao ruku. Samo unmute. Da. Ja sam sad tu puno bilješki pisao, ne bi li obrazložio jednu jednostavnu tvrdnju, a to je da u industrijskoj civilizaciji i potrošačkom društvu nema, koje je bazirano naravno na jeftinoj energiji i na nafti, da nema, ja ne vidim šanse da ljudi dođu u direktni odnos sa drugim oblicima života i da se osjete dijelom žive cijeline. To možemo obrazložiti na 100 načina. Mislim, da bi vidjeli te ptice i te životinje koje si nam pokazala na početku, trebamo imati
neku dokolicu, trebamo moći stati i gledati oko sebe, a ne pogledati šta je sljedeće došlo na telefonu ili šta je na šta. Mislim, sve dok smo u svijetu u kojem smo specijalizirani, u kojem ne znam koliko više od polovice ljudi živi po gradovima, u tim svojim besmislenim poslovima i još k tome zatrpani reklamama, ovisni o novcu. Mislim, naravno mi možemo se prisjetiti svojih mogućnosti, možemo se prisjetiti da su nekad ljudi tu gdje su sad billboardi, asfalt i dućani, da su na tom mjestu vidjeli veliki duh koji svjedoči koji govori o misteriji života. Mislim, sa svim naukama, samo mislim, ta granica misterija nije pomiče u neku sjenu, ali život i dalje ostaje misterija i vjerojatno će zauvijek ostati koliko ga god sjepkali na neke logične cjeline i pokušavali ga razumjeti nekim naučnim metodama. Tako da ja stvarno ovako gledajući na to ne vidim kako drugčije bi se čovjek osjetio dijelom te žive cjeline, osim da je njegov život povezan sa direktnim kontaktom sa zemljom, sa biljkom, sa životinjom, da je to dio njegovog opstanka s jedne strane i sa misterijom koji možemo zvati veliki duh ili kako god, u kojem se taj opstanak kupa i s kojim pokušava doći u kontakt kroz ljudsku kulturu. I kažem, dakle, put prema ponovnoj vezi sigurno je, mislim, ne ide preko sistemskih i masovnih rješenja, nego preko lokalnih zajednica koje su u kontaktu sa svojim tlom, sa bićima koji na njemu žive i čiji je opstanak uz to direktno fizički vezan, a do toga može doći jedino velikim krahom industrijske civilizacije koji je očito užasno, koji će očito biti užasno destruktivan i bolan, ne samo za ljude, nego i za sva ostala bića. Nažalost, ne vidim kako drugčije o tome misliti. Hvala, Darko. Ima reakcija na ovo što je Darko rekao. Samo mikrofon, evo ga kod Joris. Ok, mislim, ovo što je Darko rekao je ono kao i Sandino izlaganje prethodno i tako dalje. Znači, ono kako da kažem, postoji, znači, verujem da većina ljudi može da ima duboko prepoznavanje za ovo što oni pričaju, ali mislim da tu nije poenta i mislim da se treba da se vratimo na ono, u stvari, pitanje Nenada, sa početka vidim da se ponovo javio, vjerojatno nije zadovoljan odgovorom. I tu je u stvari suština. Mi sve vreme ovde, znači ovih nekoliko susreta već, kad se pomenu rešenja koja se nameću, sa strane vlada, organizacija i tako dalje, mi u stvari vidimo rešenja koje u stvari pokušavaju da spasu sistem. Ne pokušavaju da zaustave klimatske promjene. Pokušavaju da spasu sistem. I to je vrlo, recimo, taj prvi koji si pomenula, mitova studija, pa kako se zove, izveštaj Rimskog kluba i tako dalje. Prva reakcija na to naftnih kompanija, prvo ExxonMobila, pa onda i ostalih, je bio povećanje, odnosno povećanje visine naftnih platformi na bušotinama na moru. Zašto? Zato što je tih 6 metara, za koliko su ih povećali, u stvari bila procena da kako god da bude zagrevanje, kako god da poraste nivo mora, oni će dalje moći da vade naftu. I sva ostala, kako da kažem, ova rešenja koje nam se nameću, tipa kao sad separiramo đubre, pa onda dolazimo do toga da separiramo plastiku i onda ta plastika, i firme koje se bave time dobijaju podršku, da to im se plaća, to je dobro za klimatske promjene, za CO2 i tako dalje, a onda te iste kompanije većinu te plastike spale, pošto nije reciklabilna,
I onda plate, uglavnom, otprilike vrlo slično onome što su dobile kao beneficiju, onda plate kao taj karbonski otisak. U stvari, sve se svodi ni na šta, svodi se na prosto to da, kažem, pokušava da se spase sistem, a ne pokušava da se dođe do rešenja. I to je ključno, znači ono pitanje Nenadovo pre kao 15-20 minuta ili koliko je već prošlo, šta mislimo o tržišnom rešenju za tržišni problem, odnosno za problem sistema. Ne, ovaj sistem ne može da reši problem. I to je najveći problem donosilaca odluka, pošto donosilaca odluka, ja imam utisak, misle da svet nije vredan spasavanja ako ne spasamo sistem. I to je u stvari najveći problem. Što oni, ako ne mogu da spasu sistem, jednostavno neće uraditi ništa. Što se trenutno i dešava. Oni sve vreme pokušavaju da spasu sistem. I to je to. Znači, od toga moramo da budemo svesni. I to je poruka u stvari koju nekako moramo da dobacimo do što većeg broja ljudi. Hvala Svetomire. Mislim da je Nenad digao ruku. Aha, ko je? Maša? Aha, Mašo? Ali ne znam ko je pre koga, ali možda da bude jedan sa Zuma, jedan iz sale. Evo, Nenade, izvolite, pa će onda Maša, pa će Višnja. Zdravo svima. Moj komentar je vrlo sažet. Ja volim sažetost. Jedna rečenica. Jedna. Da li je globalan problem rešiv u sistemu suverenih država? Da li je globalan problem rešiv u sistemu suverenih država? Toliko. Hvala Nenade. Mogu kao neko ko nije stručan za odgovor na to pitanje, ali ko ima mišljenje i koje, ja sam istoričak umetnosti po obrazovanju, pa gledam ovaj naš razvoj istorijski, mogu da kažem da mislim da mi živimo u stvari već u post-etatističkom režimu društvenom, znači u postdržavnom režimu. Obično ere dobijaju imena tek nakon što prođu i što se o njima razmišlja i teže nazvati ih. To kažem kao građanka koja ima utisak da plaća funkcionisanje države, a nema usluge koje država po svojoj definiciji građanima pruža. Ja osjećam da to nije stanje samo u Srbiji, samo da bude jasno, kada sam o ovome razgovarala sa prijateljima iz Finske, Francuske, Engleske, Japana, oni su klimali glavom na sličan način, da je njihov osjećaj kao građana da država više nije u službi građana. Takođe, mi imamo situaciju da imamo multinacionalne kompanije čiji budžeti ozbiljno premašuju budžete dobrog dela svetskih država. Mislim, ja se ne bavim ekonomijom, mogu samo intuitivno da osjećam šta to znači. Ali takođe ono što nemamo, mi nemamo ni sistem još uvek stvoren koji će zameniti sistem koji su predstavljale nacionalne, pa onda sad države kakve su već koje imamo. Nama je potrebno neko društveno uređenje, kao što je Sanda bila spomenula, naša vrsta Homo sapiens u stvari je sposobna da živi u čitavom nizu najrazličitijih sistema. Države nisu jedini. Ono što vidim kao direktnu trenutnu pretnju jeste da će korporacije da kažu države su stvar prošlosti, vi niste njima zadovoljni, mi smo spremni i imamo know-how kako da to radimo i da ćemo imati neku sledeću našu fazu u kojoj ćemo pripadati ovoj ili onoj korporaciji, zelena država i plava i crna država i tako dalje. Samo bih toliko, jer stvarno, mislim, volila bih ako neko još ima neki komentar, ali Maša je sada, pa onda Višnja po ovom pravilu Zoom pa sala, Zoom pa sala.
Izvinite, ja ću da se potrudim da budem kratka. Ako sam bila previše duga na početku, samo hoću da kažem da se slažem sa Svetomirom, da vezano za Nenadovo prvo pitanje, samo moram da kažem jednu stvar koja nam je verovatno svima jasna, da ne postoji slobodno tržište, da nijedno tržište nije slobodno, da prosto našim tržištom upravljaju upravlja nafta i, korporativni interesi, tako da ne možemo da rešimo ove probleme slobodnim tržištem, jer moramo da ga oslobodimo prvo. Ali, naravno, pitanje je da li uopšte možemo u okvirima slobodnog tržišta da rešimo ove probleme. Sad, htjela sam samo da se nadovežem što je Milica rekla vezano za marketing. Upravo je to odgovor na ono što sam ja pričala o graničnoj racionalnosti. Našom racionalnošću upravlja marketing u velikoj meri. Mi moramo da budemo svesni toga. To nije dobro, ali to je tako i da je definitivno bitno da mi razmišljamo pragmatično. Prosto ne smemo da padnemo u taj očaj i da kažemo ok, bit će opšti kolaps, bit će krah, i da živimo sa tim, nego to je to. Borimo se protiv ograničene racionalnosti, borimo se protiv iluzije o pravilnom svetu i prosto, brainstormujemo, pravimo strategije i to je to. Samo da kažem da je po meni veliki poraz bi bio prihvatiti te stvari takve kakve jesu. Jer sistemska promena možda deluje nemoguće, ali mora da bude moguća. I samo jedan kratak citat ekonomistkinje Kate Raworth. Mi smo prva generacija koja će na svojoj koži da oseti klimatske promene, ali smo poslednja generacija koja može nešto da učini povodom toga. Tako da, eto. Hvala Mašo. Ja sam ovde DJ na ekranima, spotlightujem Višnja. Da, ja sad imam potrebu da odgovorim na ove praktično političke stvari, ali onda ću se vratiti na ono što sam htela inicijalno da podelim. Samo još jedna perspektiva, meni se čini, jednim dijelom se potpuno slažem sa ovim što je Milja rekla i sa ovim što je Maša rekla i tako dalje. Ali mislim da ako dobro poznajemo sadašnji kapitalistički sistem, možemo da vidimo da je ponikao u zagrljaju sa nacionalnim državama i da se i dalje održava u zagrljaju sa nacionalnim državama. Pre par susreta smo pričali o tome zašto je planska ekonomija toliko omražena i kako u svim distopijskim knjigama jedna od najgorih scenarija je ta planska ekonomija. Mi imamo plansku ekonomiju kad je recimo u pitanju subvencionisanje nafte ili kad je u pitanju... Mnoge stvari koje su destruktivne su subvencionisane upravo od nacionalnih država i mnoge multinacionalne korporacije, ali ne multinacionalne, bi propale da nije te podrške, tih subvencija, te odbrane granica, te odbrane resursa i tako dalje. Tako da bih ja rekla da treba nekako istovremeno i protiv nacionalnih država ovakvih kapitalističkih i protiv multinacionalnih kompanija. A ja bih da vratim na ono što je Vlasta pominjala. Meni je sličan osjećaj bio. I u stvari nekako ta odgovornost da treba pomalo da moderiram i dijelim linkove, tako konstantno stavljala na neku klackalicu stvari, ali u stvari jako si me dirnula u srce i imam osjećaj da mi je srce i dalje otvoreno od toga i da razne stvari o kojima pričamo jako bole. I ono što je lepo što si dala i kontratežu tome. Nekako ta pitanja, i zato bih se vratila na njih, pokušaju da se povežemo poštovanje, zahvalnosti. Ja bih rekla nekako sa tom zahvalnošću i neke čarolije, magije tog živog kome pripadamo, u kome bar meni nije pitanje da li volim nešto i da li poštujem nešto i da li sam zahvalna nečemu zato što mi je korisno ili zato što će me možda spasiti kada krene potop, nego zato što je
čudno, prelepo, magično. Tako mi u stvari taj divlji Beograd i ovo ovde što mi živimo i mnoga druga mesta i stvari smo tako podsjetnik da koliko je čaroban život, koliko je čarobno to čime smo okruženi i koliko gubimo što se fokusiramo na druge stvari. Makar svi sutra umrli. Eto, hvala ti. Vola bih da vidim da neko proba nešto da doda sada. Ovde ćemo stati. Moja zahvalnost svima vama koji ste učestvovali u ovom razgovoru. Moja zahvalnost divljim pčelama od kojih ko zna šta ću još da naučim. Moja nada u to da ovaj Homo sapiens ima tu celu skalu i da ćemo svi da otkrivamo šta ona znači. Ovde je nestalo na trenutak struje, onda se vratila, ali evo, ovo je trenutak da danas stanemo. Pozdrav, poštovanje Zoom ekipi, bravo Zoom, i pozdrav svima nama ovde u sali. Vidimo se.